Sljedeća lista je, ovo je neko napravio listu voća. E sad, ja ću ovdje da uzmem ovo F, ću da promenim u nisam jeo, a u E ću da stavim, E možda bude F. Ovo nisam jeo, ne znam šta je to. Ovo nisam jeo. Ovo je jabuka obično. Ovo ne znam šta je. WTF is this? Ne interesuje me. Stavit ću da nisam jeo. Je li ovo? Ne, nije. Ne znam, nisam jeo, brate. Šta je ovo koji je ovo? Nisam jeo. Kokos zapravo, mislim, jeo sam stvari od kokosa, ali nisam jeo kokos. Ali da kažemo da sam jeo stvari od kokosa. Jer ovo nar, nije ovo nar. Ovo je nar. Ovo je smokva. Može, nju sam probao. Ovo nisam jeo. Ovo grapefruit, valjda. Ovo nisam jeo. Ovo je limeta, ali tako? Ovo nisam jeo. Ovo nisam jeo. Šta je ovo koji će ovo? Ovo je ribizla, what the fuck is this? Rožđe. Šta je ovo? Je ovo šljiva? Ovo je šljiva. Šta je ovo koji će ovo? Ne znam šta je. I ovo je mango, to nisam jeo. Sad. Ja mislim da je ovo... u stvari, šta je ovo? Ovo su maline, ovo su kupine, jel tako? Šta je ovo? Ili ovo nisu kupine? Jesu ovo kupine ili ovo kupine? Ne znam šta je, ajme, kažite mi šta su kupine. A idemo redom. Znači, ajde idemo od jagoda. Ribizle. Ovo dole su ribizle. Dobro, to je u redu. Šta je ovo? Šta je ovo? Ne znam šta je. To... Jagode mogu da idu u A ili B. Nek idu u B za sada. Ovo ću da ostavim zašto ne znam šta je. Kako nisam jeo dinju? Ovo je dinja. Ovo je neka vrsta dinje, to nisam jeo. Ovo šta god daje, vidim da je suvo, to ide u F odmah, to me ne interesuje. Sve suvo je odvrtno. Probao sam razne stvari, probao sam suvo grožđe, suve šljive, suve kajsije, probao sam, jesam još nešto probao? Ne znam, šta god da je suvo odvratno je, ne sviđa mi se. Ovo možda ide u S. Dinja. To mogu da jedem non stop. Limun možda ide u B. Ili u A. Nek ide u B. Pomoranđe idu u C. To je baš prosječno i ja ne volim mnogo da jedem. Nisu neukusni, samo ne volim mnogo da ih jedem. Ove jabuke mogu da idu u B. U B. Ne. One mogu da idu u A. Ove idu u S. A ove idu u B. Ovo je Granny Smith. Granny Smith su najbolje. Lepo su čvrste i kisele. Ovo su zlatni delišes. Te su malo mekše. Ali su isto onako kiselkaste, a ove su slatke i ja više volim kisele, pa tako da sve tri su ukusne. Kako ne? Ovo, dud, WTF i za dud. Aj recite mi, napišite mi šta je ovo prvo. Ovaj kaže šipak, ovaj kaže dud. To kako se, dobro. Kajsija, C. Ne, da. WTF, ovo je kajsija, ovo je breskva, jel tako? Ili grešim. Ovo je breskva 100%. Ali šta je ovo? Jel ovo kajsija? Ili nektarina? Nektarine su mi bolje od breskve i nektarina može da ide u B, a breskvu ćemo staviti u. Banana, nema šta da se preispitujemo. Smokva ide ovdje. Neke ću da se vratim. Dud nisam jeo. Višnje, trešnje, šta god daje, meni to jedno te isto i jako ljudi vide razliku, meni bukvalno ne vidim razliku između višnje i trešnje, tako da može da ide u B. To je okej samo. Maline su ukusne, ali idu u B. Grapefruit. F. Borovnice, mogu da idu u C. Šta je ovo? Aha, to je razne vrste grožđa. Dobro, nebitno. Kupine, malo manje. Kiwi je isto okej. Ispašće, ajde ovako ćemo. Jagode ćemo da popnemo. I kiwi možemo da popnemo. Da bude onako malo rasprostranjenije. Višnje kisela, trešnje sla, obe su kisele. I slatke. Dobro, šta je ovo? Limeta. Ne znam što sam ovo ostavio kad nisam jeo nikad. Lubenica može da ide u B. Kruška može da ide u A. Nar može da ide u B. Ovo grožđe možda ide u B, kao i ovo grožđe, ali ovo grožđe možda ide u A. Šljive mogu da ide u B. Ribizle nisam jeo, ne znam što sam ih ostavio. Ananas možda ide u A i kokos nek ide u A. Sve što je sa ukusom kokosa je dobro. Nema ništa u D. A to je zato što je voće ukusno samo po sebi. Imaš ova tri koji... baš su bljeh i njih moram da stavim dole. Ima koje nisam jeo, ali ja mislim da je ovo okej. Šta vi mislite o mojoj listi sa voće? Breskve u F, a maline u S. Breskve su u C zato što cure ko nenormalno. I to me strašno smara. Ne volim da se uprljam. Jel sam ja muđa? Jesam.
Ja, kako se zove, kada nemam naglasak, ja se krijem za avatara i volim da radim na maloj skali videa. A onda, kad sam raspoložen, napravim video na svom kanalu od 2 miliona. Koliko nima pratioca? 2 miliona? Ako do sad nema 2 miliona, onda razočaran sam u muću, sram ga bilo. Šalim se, nije, svaka njemu čast. Dobro, ja mislim da je ovo u redu.